ono što želim poručiti je, drage Splićanke i Splićani, danas je vrlo važan dan. Danas je dan kada biramo svi zajedno budućnost za nas, za našu djecu i za naše unuke. I zato vas pozivam sve da izađete na izbore i da izaberete one ljude za koje vi mislite da će najbolje voditi ovaj naš lipi grad. Ono što bi ja uvijek volio i želio je da što više naših građana izađe na izbore, zato što demokracija je jako važna i danas se zaista bira budućnost našeg grada.